Tebi najava nije potrebna, dakle, Sandra Mladenović se predstavlja pesmom i svojim osmehom. Dobar dan, dobrodošla, srećna i tebi Nova godina. Hvala puno, dobar dan svim gledalcima, dobar dan tebi Žiko i pozdrav svima u studiju. Evo, želela bih da čestitam Novu godinu svim našim gledalcima, puno zdravlja, sreće, ljubavi i želim im sreću. Pa sad, šta god ona bila za bilo koga, ja im to želim. Dobro, sad samo da predstavimo čoveka koji nam je ovde kao orkestar. Mikice, tvoj kolega. To je Darko, klavijaturista moj koji je sa mnom 10-15 godina. Dugo. Da. I menja ceo orkestar. Tako je. Pa, znaš kao, prilagođavamo se situaciji. Nama je veliki narodni orkestar, to je orkestar Grand Produkcija. Ja sam šef orkestra gde mi imamo 12 članova, ali za ovako neke varijante, kako mi zovemo skraćanje, on je tu bolji. Najbolji među najboljima, u stvari. Dobro. Hvala puno. Hvala. Slušat ćemo to sve do 15 sati, dakle, sve ono što ste spremili, ali evo, Sandra nam je došla. Kad neko zna da peva, možda peva i u 12 sati, dakle, popodne, nikoma ne smeta da, kao ti, da sad dođeš, otpevaš sve, nema tu onog da jao, boli me grlo, neispavana, ti pevaš kad god treba. Pa jeste. Ko želi, nađe način. Ako ne želi, nađe izgovor. Tako da, ja bih to tako rekla. Dobro, kako je bilo kod tebe za Novu godinu? Stvarno si lepo radila. Evo, videli smo i snimke na Instagramu. Bilo je veselo. I nekako se od tebi očekuje sad sa tim tvojim repertoarom da napraviš dobru atmosferu. Jeste, pa moram da se zahvalim i ostalim kolegama koji su radili sa mnom. Dakle, Uroš Živković, Dragica Zlatić, zaista divna atmosfera u restoranu Košuta. Ove ovde blizu nas na Košutnjaku. Nadam se da su se ljudi dobro proveli. Bilo ih i u velikom broju, tako da... Nama je bilo veselo, bilo lepo, trudili smo se da ispunimo što smo više mogli želje, imali smo neki svoj repertoar, ali eto, bilo je veselo. Dobro, ali ovo je tvoja prva Nova godina ovako velika i radna, dakle, vatreno krštenje. Da, ovo mi je vatreno krštenje, mada u principu ja nisam... Da kažem, nije mi prvi put da pevam na veselju ili na nekoj tako proslavi, ali mi je prvi put da radim s tako divnim ljudima. Tako da, eto, zahvaljujem se i njima i nadam se da ćemo imati prilike još da sarađujemo u budućnosti. Dobro, jel te nije Uroš pomešao sa Aleksandrom Mladenović? Ne. Pa ne može da nas pomeša. Ne može. Dobro. E sad, tvoja pesma je nekako najslušanija, postala najslušanija od svih Zvezda Granda koje su objavile pesmu iz tvoje sezone. Pa dobro, slušane su sve pesme. Hvala puno na tome. Jeste, pesma zaista dobro napreduje. Ja sam baš zadovoljna s obzirom da je to prvenac, da je prvi neki projekat, da kažem, ozbiljniji koji sam ja uradila zahvaljujući, naravno, Grand Produkciji i čitavom timu koji je radio pesmu. Zahvaljujem se i dalje od srca svima koji su učestvovali u tom projektu. Ja sam zadovoljna, s obzirom da je, kažem, početak, dobro je to. Dobro, sad čeka Mikica malo da se angažuje pa da napravi jedan onako narodnjak kao što on zna. Može. Sa velikim zadovoljstvom. Drago mi je. Inače, to je dete koje od ove naše mlađe generacije jedna od stvarno najboljih. Hvala vam puno. Ne samo što je ona najmlađa, ona tako zvuči da to izgleda kao da ima toliko staža koliko dete ima godina. Tako peva zrelo. Dobro, iznenadila je mnoge. Znači, u takmičenju, taj repertoar koji ona je pevala, meni je simpatična ona emisija kada je ona počela da peva pesmu i bio sam na tom snimanju i gledam Snežu koja ovako kao počinje, kao da li znam ja ovu pesmu i onda se u toku pesme sjeti pa ja sam ovo otpevala. Tako je. Tako je. To je bio čuveni drugi krug koji je onako bio baš bum što se tiče mene. Mojih nastupa u Zvezdama Granda kad je Snežana izašla na scenu i svi znamo tu čitavu priču, ajde ne prepričavam ponovo, ali to je baš interesanta situacija bila kada ja onako pevam njenu pesmu i sad nije mi naravno sve jedno. Pevate pesmu člana žirija, vašeg idola najvećeg. Ja gledam u nju, vidim da ona ne konstatuje uopšte da ja pevam njenu pesmu i onda je tek negde na polovini pesme, prilike u drugom refrenu, ja mislim, shvatila i onda je dala glas i eto, baš je bilo to. Dobro, ali čekaj, sad stalno vičeš, govoriš u stvari u intervjuima, Sneža je moj idol, Bekuta mentor, pa kako sad odvajaš uvek Snežu pre Bekute? Pa ne, nije da ih odvajam. One su meni podjednako, da kažem, ali nekako u toku takmičenja i u svim ostalim intervjuima mentorku sam uvek isticala kao nekog koje zaista... Kao kumu.
kao kumu, pa jeste, da, ona je kumovala celoj ovoj priči, mom imenu i svemu. Ali nekako imam utisak da nisam dovoljno pominjala Snežanu, zato što je ona zaista isto u tolikoj meri, ukoliko je i Ana, uticala na svaki moj nastup i pomagala i bila tu i pevala prateće vokale, i tako da zaista želim da je spomenem i želim da joj se zahvalim ovako javno na svemu. Ja već vidim nešto u 2023. godini, mogućnost da budeš na sceni sa Anom i Snežom, dakle Anom Bekutom, Snežom, pa da vi snimite jedan trio, jer posle one pesme Lepa Brena, Vesna Zmijanac, Mira Škorić, Muškarci, mi nismo imali ženski trio, pa eto, Mikice, razmišljaj u tom pravcu. Dobra ideja. Imaš tri savršene pevačice. Fantastična ideja što se mene tiče. Dobra, dok se to ne desi, ajde da čujemo još malo muzike, da čisto onako ima onih, kao što rekao malo pre, koji su se probudili, pa da ih onako razdrmamo. Ajmo. Šta ćemo? Hoćemo nešto, ajmo, kada bi me pitali, nešto veselo. Ja, može? Idemo. E sad, taj tvoj repertoar koji ti imaš, malo koja pevačica iz te mlađe generacije neguje na taj način. Koliko ti sad to donosi više posla, počela si da radiš, deo si Grand produkcije, pa kako ti sad sve to izgledalo prethodne, a šta te sve čeka ove godine, ne mogu ni da zamislim. Jeste, pa meni je sve to bilo jako brzo. Kako je počelo takmičenje, ja sam onako bila, znala sam da će to nekako ići brzo, da će sve izdešavati tako nekako na brzinu, ali nekako mislim da je to previše brzo došlo. Nekako ja sam iz školske klupe bukvalno došla u takmičenje i ušla u celu tu priču totalno nezrela i totalno nespremna na ceo taj, da kažem, i život i negde promenu zapravo života, jer je sve ovo drugačije od kako je sve počelo, stvarno je drugačije. Drugačiji ritam života, sve je drugačije prosto. Tako da ja sam zadovoljna, s obzirom da sve što se dešava, dešava se preko produkcije, odnosno produkcija učestvuje u tome. Ja sam nekako sigurna zato što imam leđa, da kažem, nekog iza sebe, a to je jako bitno kad ste mladi i kad prosto niste ni sigurni da ćete neki korak pravilno izvesti ako radite sami. E, kad imate produkciju iza sebe, onda je to malo drugačija priča i drago mi je da imam sve te ljude oko sebe. Dobro, ali sa druge strane, ovaj estradni život zna da melje. Jeste. To si osetila bar po tempu života. A ova druga strana medalje, mediji, sve ono što ide uz popularnost, kako ti to prija i kako se nosiš i kako se navikavaš? Pa navikavam se super. Meni to nije ništa toliko strano, zato što sam nekako od malena pred kamerama i nikad mi to nije bio problem, niti da pričam, niti da pevam pred kamerama. Jer, kažem, od malena sam nekako u tome i prosto ja sam tu. To je moja, da kažem, moj teren. Nije mi ništa strano. A što se tiče medija, što se tiče novinara i to, prosto mislim da sve zavisi od nas. Da neke stvari privatne koje mi želimo da zadržimo za sebe uvek će ostati privatne. Neke stvari koje treba da budu javne, bit će javne. Tako da šta god da neko želi da sazna ili da dođe do nekih informacija, može, ne mora,
sve zavisi od nas. Dobro, jeste učila od Bekute ili od Đurišićke? Pa dobro, sad mislim da sam to negde shvatila i pokupila od svih pomalo, ne samo od njih. Tako da, eto. Dobro, ajde da sad poslušamo tu najslušaniju pesmu, kada su Zvezde Granda iz prošle sezone u pitanju, a ti ćeš da je najaviš, pa da vidimo ako kao moja koleginica sad da najaviš tu Sandru Mladenović. Kako bi je najavila? Pa sad si mu hvatio ovako na keca. Evo, dragi gledalci, najslušanija pesma od prošle godine, prošlogodišnjih Zvezda Granda, Sandra Mladenović i Devoječki suze. Bravo. Kažem, bravo je sad, bit će još pesme i još muzike do kraja emisije, ali njoj sam malo pre rekao da bude moja koleginica na kratko pa da najavi sebe. A sad tebe pitam da budeš moj kolega pa da pitaš nešto šta bi onako tebi bilo interesantno i šta misliš da ljude zanima kada je u pitanju Sandra.
aj sad i tebe malo. Sandra. Vruću stolicu, što bi rekla moja koleginica Lea Kiš. Pa znaš šta, s obzirom da je ona od ove mlađe generacije jedna od najboljih naših vokala, to sigurno tvrdim onako odgovorno, zanima me, s obzirom da ove naše današnje generacije, generacije dece odrastaju uz neku vrstu, drugu vrstu muzike, mnogo ove modernije i savremenije, otkud tebi ta ljubav prema ovoj pravoj muzici? E pa ovako, ja sam od malena, nekako moji roditelji su to prvo voleli. Tu narodnu muziku i sve, da kažem, stare pevače, stare narodne pevače. I nekako su mi to od malena i puštali i meni je to u srcu. Nekako to se znalo kod nas u narodnjaci. Su zakon, što se kaže, jel tako? Tako da to se uvek kod nas slušalo. Bilo da su stavlja, bilo da je svakodnevno. Da se podigne atmosfera, to se slušalo. Prosto to je svima nama u srcu i nekako to su mi usadili od malena i to je prosto meni ovde. Mogu da pevam i sve ostalo, ali to je meni ovde. Ja to osjećam i to je... Dobro, i kod tebe u kući se slušaju narodnjaci i sviraju narodnjaci. Marko je rastao s takvu vrstu i muzike i tako se on izdvojio u samom takmičenju, jer je prvi on od te generacije, pogotovo što je imao tad 17 godina, krenuo da peva stare dvojke i pesme tipa od Save, od Milančeta, od Šabana. To je u stvari sve potiče od roditelja iz kuće. Dobro, ali kada je ta stara narodna muzika u pitanju, to su hitovi koji su nezaboravni, koji su nekako evergreen. Kad će se desiti nešto da hitovi koji su trenutno popularni, da li oni mogu da postanu evergreen, pošto se evo ni u klubovima, nigde ne izvode više od možda par meseci, dođe neka nova, ovo se zaboravi. Eto, ja mislim da jedino od ovih novih pesama su uspele Prijovićka, Mladenovićka i Halid Bešlić, koji je uspeo da od tih starih pevača iz te stare garde napravi 4 hita. Kako kažu, svako vreme nosi svoje vreme. Skoro smo pričali baš i Saša Popović i ja o našim pevačima, o Zvezdama Granda, o repertuaru, o pesmama koje nam nude kompozitori. Pitanje je sad, recimo, sve te pesme što smo sad rekli, koje su evergreen, su pesme koje će sigurno postoje i postojaće još, bar koliko su do sad postojala, ako ne i više. Ali je sad pitanje u odnosu na vreme ovo današnje. Da li bi, recimo, pesme tipa Ti si me čekala, Ja nikad u životu pijanac nisam bio, nisam te se nagledao, Bojem i te pesme, da su sad u ovo vreme izašle, da li bi bile hitovi te pesme? Sad i to je pitanje kako se razmišlja u ovom trenutku, šta prolazi, a šta ne prolazi. Ali je činjenica da prave vrednosti ostaju i to je definitivno tako i tako će uvek biti. Koliko ti pesama znaš? Jesi nekad brojala? Imaš to ono svoju pesmaricu ili... Joj, pa imam pesmaricu, da. To je možda zastarelo. Eto, i to je... Meni stalno tako pričaju da sam nekako staromodna po tom pitanju. Vidim da su svi po telefonima. Naravno da imam i ja tu listu u telefonu, ali nekako kad sam baš počinjala, odnosno kad sam bila baš mala, nekako to se pisalo. U sveščici se pisalo, tako da imam tu pesmaricu. Pa ne znam sad koliko pesama znam, da ne lupam, ali... Pa nemam pojma. Par hiljada sigurno. Hiljada sigurno. Hiljada sigurno, možda i jače. Kažu da Snežana Đurišić je pevačica koja zna najveći broj pesama. Tako da i tu moraš da se ugledaš na svog idola. Pa da, eto, sedneš sa Snežom i kažeš, Snežo, gde je vaša pesmarica? Pa dobro. Mislim da to svi negde, da kažem, te starije generacije pevača, da su svi na taj način počinjali i učili tekstove. Tako da nije to ništa strano. Dobro, a kad uzmeš tu sad svesku koju si pretpostavljam pisala te tekstove i onako kao počneš da listaš i kažeš, Bože, ovo se dan danas peva i ovo su pesme koje pevam na nastupima. Jeste. Pa upravo o tome je i gospodin Mikica sad pričao, da te pesme koje su nekad bile, da kažem, snimljene i koje su snimali zapravo kvalitetni pevači, koji su mogli da ih otpevaju na način da se one i danas održe, jedino takve pesme će ostati i ostaju takve pesme. Tako da, možda i nama danas cilj, nama mlađima, da snimimo nešto tako što će ostati i što će ostati upamćeno i što će se pevati godinama. A to je teško. Hoće li devojačke suze da se pevaju? Kako ti se čini? Pa ja se nadam da hoće. Ja sam iskreno zadovoljna kako to ide.
Vidim da su ljudi već šalju mi dosta iz auta, snimaka, već su to skinuli i slušaju je, tako da zadovoljna sam. Zadovoljna sam kako to ide. Ima i kamera, već onako kao, već su počeli da se da. Ima. Već su počeli da aranžeri da sviraju na klavijaturi, već su počeli neki harmonikaši, tako da drago mi je zbog toga, stvarno. Dobro, ti si pričala, znamo kako je došlo do te pesme, ali šta sad? Pa sad, ono što je meni u planu i što bih ja volela, jeste da snimim neki čist narodnjak, što je u današnje vreme jako teško, ali mislim da je to moguće, zato što mislim da će se naći pravi ljudi koji će to uraditi. Neću ništa da otkrivam, ali ja bih voljela da to bude jedna dobra dvojka, jedna Šumadija, ako može, u budućnosti. Tako da, eto, to je da kažem moja želja i mislim da će se to možda i realizovati u nekom narodnom periodu. Dobro, ajde čujemo mi sad jednu dvojku, čisto onako da proba, da proba pred pesmu. E sad, interesantna je priča ovog sabora narodne muzike. Šta misliš o tome i taj takmičarski duh, da li te drži i dalje? Kako ne, ja sam od malena imam taj takmičarski duh i volim da se takmičim, volim taj nekako adrenalin kad kreni sve to. Mogu da kažem da i što se tiče tog sabora narodne muzike postoje neke određene ideje. U saradnji sa mojom Anom i sa tu još nekim ljudima, možda dođe do snimanja, da kažem, jedne lepe pesme za taj sabor. Mislim da bi to bio onako pogodak što se tiče mene, zato što sam narodnjak. Mislim da bi to moglo tam da prođe, zato što tamo se peva narodna muzika, kao što i sami znamo, sabor narodne muzike. I meni je drago jer su neke legende i vrhunski pevači učestvovali na tom saboru, tako da volela bih da se ja oprobam možda u tome. Dobro, ali to je svakako za početnika jako bitno. Nekada su festivali u vreme bivše Jugoslavije bili ti gde su se pevači takmičili i predstavljali svoje nove pesme. I na taj način to su u stvari ti hitovi koji dan danas slušamo. Ali, s druge strane, sama pobeda ne znači da će pesma postati hit. Evo, primjer je pesma Mito Bekrio. Ona je na tom saboru koji je postao ranije bila treća je plasirana, a postala je najveći hit, jedan od najvećih hitova sa tog sabora. Tako da, bitno je samo prezentovanje dobre pesme, da šire narodne mase mogu da je čuju na neki drugi način, a i možda taj adrenalin da ti proradi. Tako je. Pa zato kažem, možda baš ta pesma koju budemo snimili, ta dvojka, što ja kažem Šumadija, možda baš ona bude na saboru. Tako da vidjet ćemo. Ne znam.
Čekaj, ja Niška Banja, jel pevaš ti to? Kako to malo? Pa naravno da pevam, kako da ne pevam. Niška Banja je nešto što mene obeležava. Kako da ne znam pesme svog kraja? Pa to kažem, jel ima sad ono kao da gde god se pojaviš, svi kažu evo je Nišlika? Pa dobro, sad, mislim, kako gde? Ne mora da znači, zato što ja, da kažem, dosta vremena provodim i u Beogradu i što se tiče, recimo, akcenta i to, mnogi ne bi prepoznali da sam iz Niša. S obzirom da govorim, da kažem, nekim standardnim ovim akcentom, a ne dijalektom, ovaj, niškim, tako da prosto mislim da to ne mora da znači. Ne prepoznaju me baš mnogo po tome iz Niša, ali drago mi je i kad me prepoznaju, jer to je moj kraj. Pa treba biti ponosan na neke svoje korene, ali zato i kažem, kao nekako Niška Banja vezana je za sve one koji dolaze iz sa juga. Da, ali ima tvoje koleginice, ali na primjer ima tvoje koleginice koje su zadržale taj neki svoj južnjački akcenat, mislim na Sanju Vučić, pa je tu i Kaća Živković, a ima i oni koji se trude da pričaju skroz drugačije, pa negde zapnu i postanu smešne i završe na društvenim mrežama. Da, pa dobro, sad kako se ko tu snađe? Ja nisam neko ko je isključiv po tom pitanju, moram da promenim akcenat ili nešto. Ja se ponosim zaista što sam iz Niša, što sam sa juga, to je u mom srcu i to je nešto meni onako najdraže, ali prosto mislim da kad se uđe u ceo ovaj posao i kad se krene u te neke estradne vode, da mora malo da se povede računa i o govoru. A s druge strane sam upisala filozofski fakultet, filološki smer, tako da mislim da bi bilo malo bez veze da ne govorim tim standardnim jezikom. Da. Dobro. E sad, koleginice, treba najaviti Anu Bekutu. Nebitno je koja je pesma, samo treba najaviti Anu Bekutu. Ja bi je najavila u jednoj rečenici. Jedna od najvećih legendi naše narodne muzike i najbolji mentor na svetu, Ana Bekuta. Ej, kada si sinoć prošao kraj mene, razbi mi se srce od scene. Ej, kada si sinoć prošao kraj mene, razbi mi se srce ko talas od scene. Opet imam razloga da živim, razlog da se smejem, pa makar i dan. Opet imam kome da se divim, nekog da mi zgreje hladan dlan. Kada si sinoć nazdravio meni, dovoljno je bilo da sve ozeleni. Ej, kada si sinoć nazdravio meni, dovoljno je bilo da sve ozeleni. Opet imam razloga da živim, razlog da se smejem, pa makar i dan. Bravo. E sad, prošloj godini jedan od naslova bio je Nikad nisam imala momka. Ja mislim da je sad vreme da u 2023. da ti je to mnogo ljudi poželalo da nađeš momka. Ili se varam? Pa ja ne znam šta su ljudi poželeli, šta sam ja poželela, ali nekako ja bih da tu privatnost nekako sačuvam za sebe. Mislim da je to nešto što prosto ne bih želala da pričam javno o tome, tako da, eto. Dobro, sve ja to poštujem, ali vidjet ćemo u nekoj od narednih emisija Paparaca lova, kad tebe negde uhvate i onda ćeš morati da pričaš. Pa dobro, ako uhvate, onda možda neću imati izbora, ali mislim da i tu postoje rešenje. I tu? Da. Dobro, čekaj, a šta misliš o tome da
eto, budeš u vezi sa nekim ko je iz tvoje branše i, ili si na iskustvu koleginica koje su starije i iskusnije shvatila da to možda i nije dobra kombinacija, osim ako nisi Bilja i Aca. Pa dobro, ima više estradnih parova, nisu samo Bilja i Aca, da. Pa, u suštini ja nisam neko koji je isključivi protivnik toga. Mislim da prosto sve zavisi od osoba i ako se ima poverenja, ako tu postoji ljubav, mislim da tu nema problema i nema... Prosto, možda je to i najbolja kombinacija. Dobro, Mikica može o tome mnogo da priča, s obzirom da mu je Snajka pevačica, sin pevač, imaju dobar, srećan brak, tako da ti možeš i da kažeš koju lepu reč za ovim mladima, da možda se i usreće ako nađu nekog iz svoje branše. Pa sigurno će imati veće razumevanje. Da. Jer znaju koliko je to težak posao, u stvari. Pogotovo, mislim, i za nas muškarca, pogotovo za žensko. A još druga stvar, što je ona... frontman, ona je uvek ispred, ona je ta koja drži ceo posao i sav teret na leđima, vokalni solista, pevačica ili pevač. Tako da je na njima još i veća odgovornost samim tim i teže za rad u odnosu na pozadince na orkestar. Ali onda imaju veće razumevanje u braku, jer znaju kroz šta prolaze, da bi kad dođu kod kuće ono gnjezdo njihovo porodično bila prava stvar i toplina ona u domu, da se još više i ceni to što imaju u stvari. Ali sa druge strane, doza ljubomore postoji u svakom odnosu. Pa znaš šta, ne je to vezano samo za estradu. To je i u svakoj drugoj profesiji, posto zavisi sve to od osobe. Ako imaš poverenje u osobu s kojom si i ti sam za sebe garantuješ, onda tu nema problema. A uvek negde ima neki crv tamo u mozgu što može da... pravi neki filmić. Evo, vidiš, ovo njena odluka da drži svoj privatan život daleko od medija. Šta misliš, koliko to može da traje i koliko danas ljudi koji se bave javnim poslom mogu da sačuvaju svoju privatnost od medija i uopšte od ljudi? Kad su tu i društvene mreže i sve? Teško jeste, ali kad je čovek normalan, mislim da je onda sve normalno i u sredini oko njega i u kući, u porodici, u svemu. Ja bi se vratio opet na taj odnos pevačica i neko ko se bavi javnim poslom. Nekada su pevačice, to gotovo 80-ih, uglavnom za partnere birale harmonikaše, da bi što više para išlo u kuću, znaš, ono kao pevačica i harmonikaš. Da, da, da. 90-ih se to malo promenjalo, pa su pevačice počele da traže sportiste. A šta sad pevačice u ovom novom milenijumu, kakve muškarce traže? Miki, caj ti izi svog iskustva, mnogo je Zvezda Granda prošlo pored tebe i ovih atraktivnih i aktivnih pevačica. Pa ne znam, opet kažem, to sve zavisi od osobe, ali jeste ranije bilo to. Ne samo harmonikaši, nego su bili uopšte i muzičari, klavijaturisti, violinisti i bubnjari, tako sa pevačicama. E sad u današnje vreme, mislim, sportisti. I dalje sportisti? Pa onako, iz nekog viđenja ovako sa strane, inače. Opet i one moraju da pričaju o tome. Evo, Sandra i dalje mudro ćuti. Pa, zato što ja nemam odgovor na to u smislu da ne mislim da ukoliko je to, recimo, pevačica harmonikaš, ako je zbog interesa, to nije dobro, po meni. Ako je iz ljubavi, onda okej. Dobro, a pevačica i sportista? Pa dobro, zašto da ne? Si već pevala nekim sportistima? Nisam imala prilike da pevam sportistima, ali eto, nadam se da će biti prilike. Sad će u ovoj godini, veruj mi, nećeš moći, posjećaš da dođeš ovdje i kažeš, jao, radila sam čitave nedelje, nemam ni jedan slobodan dan, ja ne znam kako ću. Pa dobro, daj Bože da bude tako. Dobro, ajmo još jednu pesmu pa da vidimo šta još ima novo u režiji gore, da se malo ne uspava i pa da nam puste oni jednu pesmu. Hoćemo nešto veselo, ajmo Ljubav ili ludilo. Ajmo, to, ajmo. Je li to od ove Sandre Mladenović? Ljubav ili ludilo? To je od Aleksandre. Aha, to je od Aleksandre. A ovo je Sandra Mladenović. Znači, suze su od Sandre, a ludilo... Jedno za drugo živi. Bravo. Jel ovakvu pesmu hoćeš? Jel ovo dovoljno narodnjak? Pa zašto da ne? I komercijalni narodnjak. Tako je. Zašto da ne? Ovo je pesma koja je se jedna od retkih narodnjaka da se izdvojila. Recimo, snimala je Aleksandra, ima još, naravno, svaka pesma je hit njena na neki način, ali ova i tu još par su se baš onako izdvojile od tih narodnjaka klasičnih da su isplivale na površinu. Retko koji narodnjak se tako plasira. Dobro, Sandra, svaka čast. Hvala puno. Zaslužila si da odmoriš, a da za to vreme pogledamo i poslušamo još jednu zvezdu. Ajmo. Ajmo.
ti sama, majko, znaj. I stalno čeznem i mislim kada ću da dođem u rodni kraj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj, kad naša bašta sva ozeleni. Nadaj se, majko, meni, kad naša bašta sva ozeleni. Nadaj se, majko, meni. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj, kad naša bašta sva ozeleni. Nadaj se, majko, meni, kad naša bašta sad, pevala si pesmu Nade Topčagić, koju je nekako u
život ponovo vratila, čini mi se, Aleksandra Mladenović u takmičenju za Zvezde Granda. Uglavnom, ti pevači starije generacije ili stare garde imaju onako kao ozbiljne komentare na vas, mlade, tek početnike, a nisu svesni činjenice da upravo vi u Zvezdama Granda vraćate i nekako oživljavate i te njihove pesme i njihovu karijeru. Tako je. Pa mnoge pesme koje su nekad, da kažem, snimljene i prosto da li su snimljene u sklopu albuma, pa prosto kad se snima album, nekako ne dođu sve pesme do izražaja. Desi se, kažem, da ne dođe neka pesma i onda prosto u Zvezdama Granda neko, mi gledamo da biramo, bar ja sam gledala u Zvezdama Granda, da biram pesme koje se nisu pevale toliko, jer kapiram da je i žiriju i prosto i publici i svima nekako dosadno da slušaju sve jedno isto, da kažem, nešto što se stalno ponavlja. Tako da neke pesme koje su stare, a prosto nisu došle do izražaja tad nekad u originalu, nekako se povrate u Zvezdama Granda i ja mislim da ne treba da bude krivo tim pevačima i da se nešto sad ljute, zato što prosto mislim da to i njima nekako ide u korist, jer te pesme se vraćaju, oživljavaju na neki način i mislim da je to i njima ovaj... U interesu. U interesu, tako. Da. E, Mikice, kada su Zvezde Grande u pitanju, postoji bila ona priča aktuelna da su neki autori zabranili korišćenje njihovih pesama, da njihove pesme ne mogu da se pevaju. Šta se dešava sad sa tim? Vidimo da u Zvezdama Grande pevaju sve od, malo je reći, Silvane do Nirvane. Nirvana još uvek niko nije, ali i to može da se desi. Jeste, i još uvek postoje neki kompozitori i njihove kompozicije koje su kod nas na listi kao neke kojima nije dozvoljeno emitovanje. Uglavnom su to kompozitori kojih više nema i naslednici koji su nasledili ta autorska prava su sad ti koji su stavili zabranu i koji ne dozvoljavaju da se izvode više te numere. A naprotiv, ja mislim da je baš i u čast tih kojih više nema trebalo da se produži u stvari ta loza i sve te pesme dostanu da žive posle njih. Oni gledaju možda svoj neki interes, gledaju zbog tih prava oko YouTube-a, emitovanja, mada je stvarno Grand toliko fair i korektan što se tiče svih tih stavki, sve je ispoštovano. Ne postoji ni jedan jedini razlog da bi se to ukinulo. Ali to je neka njihova volja. I to je sad na njima i na njihovu čast. A se iznenadiš ti kada neko od tih takmičara, dakle još na početku, zatraži matricu za neku pesmu za koju nemaš i onako prosto se iznenadiš otkud sad ideja baš za tom pesmom, kao što je to on radio? Pa iznenadim se, da. Konkretno i Marko moj kad je bio u takmičenju, pesme koje on peo baš pesma Raširuke, Majko Stara, radio sam ja, aranžman Ljuba Kešelj, ja smo radili pesmu Ustala je majka rano, onda smo radili 16. leta Beše. Uglavnom, sve te starije pesme, tad nismo ni mi imali matrice u Grantu. Ali je sad, ja mislim da preko 5-7 hiljada pesama imam urađenih, original matrica što posjeduje Grant. Dosta je tu doprinao i Aca Sofronijević sa ovoj emisijom Nikad nije kasno. I vratili su dosta ovi kandidati, stari takmičari iz tog serijala, te stare pesme. I onda je sad to ostalo u arhivi. Još ako dođe sad u ovu sezonu, ako već postoji još neka Sandra Mladenović, pa da dođe sa onakvim repertoarom, pa te... Hvala vam puno. Daj Bože. Ja ću sad pocrveneti u ovoj emisiji. Baš ste me ishvalili. Hvala vam. Stvarno ima razloga za to. Hvala puno. Bila je u prošlih, mislim, par godina, Dostavimo zvezda. Uglavnom su to deca koja imaju više godina i više iskustva. Ali kažem, sa njenim godinama, takav kvalitet i repertuar, to je stvarno redkost. E sad, malo pre si rekla po crveneću, kako je to sa ljudima koji žele sa tobom da se slikaju? Ti si nekad bila ta koja je to Snežanu pretpostavljena, da imaš gomilu fotografija sa nekih njenih nastupa, pa eto Ana, ne znam s kim si se još slikala kao mala, e sad se neko slika sa tobom. Jo, meni je to toliko bilo čudno i toliko onako nekako, nije neprijedno, prosto smešno nekako u početku da se neko slika sa mnom, kao šta sam ja, da se bilo ko slika sa mnom, mislim, to mi je baš bilo onako čudno u početku, ali nekako sam se navikla na to da odem u tržni centar i onda samo neko priđe, možemo da se slikamo. Prosto nekako, mislim da to mi sad već i prija. Ne bih se žalila ja po tom pitanju i mislim da smo svi nekako bili spremni na to kad smo ušli u čitavu ovu priču. Dobro, kažeš prijati, a opet, je li ima onoga kad odeš negde pa sad kao to slikanje traje duže nego nastup?
Pa dobro, nije mi se to dešavalo, iskreno. Da slikanje traje duže nego nastup, ali obično posle nastupa kad se završi, to zna da potraje. Ne duže nego nastup, ali zna da potraje to slikanje. Ali opet kažem, meni to stvarno nije teško, jer ti ljudi su došli tu zbog mene i da slušaju mene, tako da ja moram da... To je najmanje što mogu da uradim, da se slikam s njima. Ili imaš ti plakat kao što imaju kolege tvoje? Znaš, ono kad najavljaju nastup, kad si videla prvi put tu fotografiju i taj plakat, kako si reagovala? Da, to je bilo prvi put u Zvezdama Granda. To je meni bilo, opet kažem, toliko čudno i toliko, ne mogu da verujem da sam to ja, jer ja sam gledala prethodne sezone, ja pratim Zvezde Granda, otkad znam za sebe, i onda pratim sve one takmičare i kandidate koji su bili nekada, njihove slike, onako pogotovo u finalu kad je to. I onda kad sam videla svoju sliku, baš mi je onako bilo nekako čudno i drago što se ja nalazim na tom mestu. Ništa, mnogo sreće u 2023. godini. Nećemo da pominjemo ono zaljubljivanje, mada vidimo se mi uskoro, vidjet ćemo šta će kolege da urade. Ja neću da čačkam, to ti obećavam, ali ako se nešto desi, ja ću morati da pričam s tobom na tu temu. Pa dobro, vidjet ćemo. Ajde, da ostavimo to za neki naredni razgovor. Dobro, Nemanja Đurđević nam je tamo nestrpljiv da uđe. Tvoj kolega jedva čeka da uzme taj mikrofon, da on pokaže zašto ga zovu jednim od najboljih mladih pevača, kao što tebe zovu jednom od najboljih mlađih pevačica. Ti su u stvari sad i najmlađa. Pa, jes. Ja kad sam ušla u Zvezde Granda, meni je to bilo... Ja mislim da sam bila možda još jedna kandidatkinja je bila mlađa od mene i ja sam tu bila neko kao druga najmlađa. Posle kad je ona ispala, ja sam ostala jedina sa 17 godina u finalu, tako da eto. Dobro, ti sada imaš 18, Zorana Mićanović je ove godine će da napuni 18, tako da ona je dalje najmlađa pevačica koja trenutno radi. Jeste. I jedna od najuspešnijih i pozdravljamo je ovim putem. I kažemo je Sikter. Pa Sikter, bye bye. Kako ona poručuje, da. Tako je. A ti ćeš da nam poručiš da malo uživamo uz Nišku banju i poslije idemo na nešto malo drugačije. Tako je. Otovali smo pesme iz raznih krajeva. Idemo sad jednu iz mog kraja. Može? Ajde. Nula. Pesma.